Nedavno je obeležen Međunarodni dan deteta, međutim u opštini Surčin se trude da svaki dan posvete najmlađima. Zato je u vrtiću Paun odigrana predstava za predškolce i to zahvaljujući Kulturnom centru Surčin. Uvek je najveće zadovoljstvo da se sa njima družimo, kroz predstave pa i kroz neke druge aktivnosti, radionice i tako dalje, oni su uvek prepuni mašte, što nažalost ljudi izgube tokom vremena, tako da je sa njima uvek lepo. Kulturni centar je organizovao pet predstava koje ćemo izvesti na teritoriji opštine Surčin za predškolce i stariju vrtićku decu, s tim što u Dobanovcima i u Boljevcima, pošto imamo i dom kulture i jednu salu divnu koju možemo da koristimo, tu smo pozvali i prvake i decu drugog razreda, pošto ima mesta, da to pogledaju, tako da... Eto, to je lepo. Mislim u nekom predprazničnom raspoloženju. Imaćemo naravno za njih iznenađenje i u decembru, takođe predstave, ali evo ovom prilikom malo da ih oraspoložimo u ovom tmurnom vremenu. Glumci su se potrudili da jedan od omiljenih crtanih likova, Pčelicu Maju, približe mališanima koji nisu odrasli uz ovaj lik omiljen starijim generacijama. Deca su zaista uživala, sve vreme su učestvovali, navijali, naravno klasična priča dobrog i zlog, naravno oni izvuku pouku na kraju predstave da dobro uvek pobedi. Mi se trudimo da naše predstave njima budu i zabavne, ali da nešto iz njih i nauče. U ovoj predstavi naučili su nešto o ljubavi, o prijateljstvu, sve vreme su se smejali, navijali, oni inače obožavaju i već znaju Pčelicu Maju, pošto je predstava rađena po motivima crtanog filma naše omiljene pčelice, našeg detinjstva Pčelice Maje i njenog najboljeg druga Pave. Kroz razne dogodovštine i prepreke oni shvataju da prijateljstvo uvek pobedi i da treba čuvati prijatelje. I mi na kraju predstave kažemo da je prijateljstvo najveće bogatstvo. Tako da se oni spontano na kraju predstave svi zagrle i sa nama pevaju tu pesmu o prijateljstvu. Bilo je jako lepo, kao i uvek inače, na ovu predstavu deca sjajno reaguju. Ovu predstavu moći će da pogledaju najmlađi stanovnici opštine Surčin koji pohađaju vrtiće, a nakon toga sledi period novogodišnjih čarolija.